Ja sam znao u sedmi raz da osmi da sam usvojen. Kako si to saznao? Poslao sam, rekao su mi moji, odavde da sam usvojen. Dobro. I mi to više ništa nije zanimalo. U skorije vreme su ženio. Decu im i žena mi kaže da pođemo da potražimo. I A pošli da li smo. te kopkalo tokom mladosti, Nije. ko su ti roditelji? Nije baš toliko. Dobro. Nije. E, pošao sam rođen u Kruševcu, lična karta mi je Kruševac. Tišao sam u Kruševcu, matičnu službu. Prvi dan rekao sam mora podnesem zahtev da bi me dobro to. Podneo sam, rekao sam da mi objavu za 2-3 dana. Nisu mi javili. A ja sam ponovno otišao, oni rekli su nije tu neko direktor, nemam pojma koja šta je. Čem da vam ponovno javu. Pa sam došao kući i Milica je na Facebook našla Radišu Pavlović. Ja nisam ni znao ko je taj Radiš Pavlović. A pozvala ga. Ja sam bio napolje, trebao sedim po detu u zabavište. I ona pozove, on kaže, to je bio petak. Oko 12 sati. Tako, pola 12, 12. I on se čovjek javi. Kaže, ja sam, kaže, udruženje, kaže, da, i vladine komisije, kaže, da, kaže, može doći da odmah, koji ne mogu odmah, ako moram im po dete, dođi, kaže, u punenjak, možda. On kaže, ne može u punenjak, pa on mora obasno hitno. Tišli smo u Krušicu, za čeka došao je on, otišli smo u matičnu službu, ušli smo unutra. Podneli smo zahtev, kod njih, pošto traži zahtev, radi se o jednom zahtevu, udario pečat, da nam daju. Dali su nam papiri. Bilo malo tezanje, ali dali su papiri. Vidio sam tu ime oca i majke. Šta je pisalo? Pisao je Stojanović Zoran i majka Milović Neža. Oni su isto iz Aleksinca ili iz nekog drugog A mesta? on je iz Adrovca ovde, a majka je selo Prćevalica, susedno selo. I izašli smo, ja sam pitao koliko to košta. Da usta, on kaže, ništa ne košta, mi to radimo džabe. Pa rekao, možemo da barem na kafanu, kafana ide. To može, kaže, ali novac nikako. Otišli smo u kafanu, popili smo kafu, sedeli smo, pošli smo, pitam još jednom, koliko to dugujem? Rekao, ne dugoš ništa, jedino susret s njom. Došao sam kući Susret sa majkom. sa majkom. Dobro. Došao sam kući, uveče otišao sam da vidim, pošto su pričalovica, znam 90% ljudi, koja šta je. Pozvao sam poštara, pošto on zna svi, kaže ima samo jedno prezime to u Prćevalicu i nije da više. Otišli smo da pitamo koji su ljudi, čovjek izlazi, jedan kaže, jeste Milović, kaže, ja ćerku, kaže Milović, ali ne zove se Snežana, ne znam kako se zove, i ona je 70, 70 prvodište. Ne uklapa se nikako. Dobro. To smo završili. Od toga smo pošli smo posle u Aleksinac, u matičnu službu, u Žitkovcu stvari, u matičnu službu, da mi daju neki papir. Oni mi pokazali tamo usvojenje, oci i majko odavde i ništa više. Pošli smo u centar socijalni rad u Aleksinac, da mi daju papiri da vidim. Pokazali mi jednu knjigu i rekli mi, kaže ovako, kaže, evo, kaže, imaš tu, kaže, ime i prezime, Sneža Milović, sve ista žena. Kože, ona te rodila maloletna, živjela, odbijala u Kruševcu školu medicinsku i udostavila. Pa rekao, dobro, imate dosije. Nemamo dosije. Kod direktorice, direktorica nije tu. Na putu, na službenom, na bolovanje. Kod nju je ključ. Dobro. Pa mogu da vidim ja, ne možete ništa da vidite. Kad bude došla ona. Tu se me ponovno rekla, kaže, te maloletnica rodila, kaže, nemate, ne mora ništa. Pa kažem, daj tim papir neki. Pa ne mogu da vam dam. Pa ko će pozovem Radišu Pavlovića? Pa zovite ga. Ja sam uzvao Radišu, Radiša je došao tamo. Bilo je uži live. Znači, sve smo, što smo mogli, sve smo odradili. I oni su rekli da došla direktorica, da je bio petak sledeći. I rekla, kaže, da dosije nema.